i za sedam reka i sedam brda metala, na aparatu za zavarivanje radi jedna Jelena. U svom kolektivu ona je jedina dama, a na svetskom nivou jedina žena koja je osvojila medalju na takmičenju za zavarivanje. Ipak, možda vam ovo zvuči kao bajka, ali nije. Ovo je stvarni život i on se krije u fabrici Kolubara Metal. Koliko dugo se baviš ovim poslom? Pa, samo 6 godina kako sam završila školu, a evo, ima skoro 3,5 godine kako radim u ovoj firmi. To je sve počelo na praksi, kada smo svi morali da probamo i profesor Ivan Gajić je bio oduševljen tim mojim prvim zavarom. Ja sam se plašila aparata i rekla, ma nije to istina, ja ne znam, ovo ne liči ni na što, ja stvarno neću. I ništa. Posle veoma kratkog vremena bile su priče o takmičenjima gdje je dolazila komisija iz Beograda i ja sam rekla, profesore, jel mora? On kaže, ma ne mora, nije obavezno. Dobro, rekao, ja odustajem. On kaže, ma šta bre, Jelka, odustaješ? Ja rekao, ma odustajem, stvarno nije ovo za mene, nisam ja muškarača. Međutim, kaže, ajde, kad dođe komisija, oni će odlučiti. I ja sam rekla, ja ću to sad da uradim kako stignem brzinski, znači ne interesuje me uopšte. Ali komisija je izabrala mene jer sam i tad uradila taj zavar te ploče kako treba da se uradi. Kada sam tek počela da se bavim ovim poslom i kada su počele priče o takmičenjima, da nižem te uspehe i to, niko nije verovao, svi su mislili da je to neka fora, da ja stvarno nemam pojma da radim, pa su dolazili da proveravaju. Uglavnom, ja sam uvek uradila svoj posao kako je trebalo da se uradi. Ovdje je vreba opasnost svakog trenutka, ovdje ima i kranova, ima, kao što vidite, velikih konstrukcija. Nisam se još uvijek povredila, nadam se da neću, sad, nikad se ne zna. Kako je izgledao vaš prvi susret sa Jelenom? Pa da vam kažem, to ne mogu zaboraviti sigurno, to je 2016. bilo kada su došli Lazevac, škola Lazevačka na praksu, gdje su radili pripreme za takmičenja. Tu sam, znači, faktički prvi susret sa njom i sa njenim drugarima iz odjeljenja, gdje smo do dan danas u kontaktu, sad kao kolege, onda kao instruktori i učenik. I ja sam očekivao da će ona naći neki drugi put, ali ona je opredelila se za ovo i ostala je u toj priči. I ja, kažem vam, znači, svaka je čast. Jeste to naporan posao i za nas, ima svega tu i zračenja i mislim, sve to, opis radnog mjesta vario se težak i zato i samo po sebi ima 800 bodova na uslove rada dok te tih teških uslova za rad. Mogu reći da je talentovana, znači ima stvarno mirnu ruku za taj posao kad radi, mislim u njoj ono. Jer ona je pripravnik bila, mladi radnik, ne može raditi nešto kao profesionalci koji imaju 20-30 godina staža, ali ono što je njoj davano kao zadatak koji će da odradi, radila je stvarno, po mom mišljenju, veoma dobro. Ja sam prvo takmičenje imala u Slovačkoj, kada sam kao jedino žensko takmičila se protiv muškaraca i osvojila sam 4. mjesto. Posle toga smo imali takmičenje baš ovdje u Kolubari Metal, gdje sam za nijansu osvojila 2. mjesto, isto kao jedino žensko. I posle sam opet išla u Slovačku gdje je bila jača konkurencija i tu sam bila 6. mjesto. I nakon toga smo otišli u Kinu i kao ekipa osvojili 3. mjesto. I tamo im je bilo baš čudno da ja kao žensko radim taj posao. Kada sam završila ploču i kada su stavili na ta kolica gdje prevoze za snimanje, svi su trčali da vide da li sam ja nešto uradila ili je ploča bez veze. Mi se čak nismo ni nadali da ćemo bilo koje mjesto osvojiti. Takmičenje je trajalo 3 dana, s tim što su takmičari imali od 18 do 33 godine. A mi smo tad otišli iz srednje škole, 4. godina smo bili i došli smo sa tolikim uspehom. Mislim da je to stvarno za svaku pohvalu.
Kako ste reagovali na Jelenine uspehe, to što je postigla u Pekingu? Pa da vam kažem, i Jelenine i njenih školskih drugova, to je njihov uspeh i moj uspeh. Jer mi smo zajedno radili tu pripremu za to sve, za ta takmičenja. I znači, svi ti rezultati koje smo, gde smo ovde odrađivali su imali efekta na takmičenjima. Tako da sam ponosan na nju i na njene drugove, jer to je naš zajednički rad, zajednički uspeh. Da li si se pokajala kad si odabrala ovo zanimanje? Pa iskreno nisam. Jeste teško, naporno, uslovi su teški, ekstremni, ali nisam. Drago mi je što mogu nešto korisno da uradim, da doprinesem nešto dobro. Jelenini uspesi dobili su krunu, onog trenutka kada se ostvarila u još jednoj ulozi, ulozi majke. Nažalost, jedno od najlepših osjećanja na svetu uskoro je zamenio strah, onog trenutka kada se sa porodinskog odsustva vratila na posao i zatekla uslova koje uopšte nije očekivala, niti se o njima dogovorila. Kako se Jelena sa time danas bori, došli smo da saznamo kod nje. Ćao, Jeco! Ćao! Ćao! Ja sam Ivana, drago mi je. Ćao! A ko si ti? To je vas. Ćao. Život mi se okrenuo za 360 stepeni. Mislim, ja sam Lanu stvarno mnogo želela, kao i Aleksandar isto. Nekako sam osetila da smo se pronašli i onda je ona došla i samo je ulepšala sve to. Bibi, idi bibi. Ja se sad nadam da će mi se vratiti posao koji zaslužujem i da će to biti potpuna slika što se tiče celog mog života. Pored svih uspeha i svega toga, mislim da su mi i njih dvoje isto. Znači, kako gledam taj uspeh što sam postigla, tako isto gledam i njih dvoje, jer smo sad porodica, ovo je skroz drugačiji život nego što sam živela. Šta si zatekla kada si se vratila na posao posle porodinskog? Zatekla sam sve isto, isti posao, kolege iste, sve isto, samo drugi ugovor. Ja sam, na primjer, dobila ProTentov ugovor, što su mi rekli da je procedura, međutim, to se odužilo. Osjećam se poniženo jer radim isti posao na istom radnom mestu, Kolubari Metal, sa drugim ugovorom i duplo manjom platom. Kažu da je to procedura. Da bi za prelazak u Kolubaru za stalno, mora da se prođe kroz ProTent proceduru. Ja sam imala Kolubarin ugovor 2 godine i međutim, kada sam se vratila sa porodiljskog, to je već bilo 3 godine i 3 meseca radnog staža. I ja sam bez obzira na to dobila ProTentov ugovor. Tako da, mislim, smatram, nadala sam se da ću imati ugovor Kolubarin na neodređeno vreme, kao što bi trebalo da bude. I sad ja sam bila ubeđena kao, ajde, ponos Srbije, postigla preveliki uspeh u teškom poslu, zanimanje teško, bili ste, videli ste sve o čemu se radi, tako da stvarno nisam očekivala da ću ja kao svetski prvak u zavarivanju proći ovako. Obećali. Pa obećali su, priča je bila da posle Kolubarinog ugovora od 2 godine koje sam ja imala, da posle toga ide ugovor na neodređeno, Kolubarin normalno, međutim eto to se nije desilo. Ja opet imam neku nadu da će se sve to brzo rešiti, da ću brzo dobiti to za što mi sleduje jer mislim da zaslužujem. Kao neko ko voli Srbiju, kao neko ko nije pomislio da ode iz Srbije. Posle tog njenog velikog uspeha, stvarno mislim da nije bilo okej da se ona vrati pod nekim drugim okolnostima na posao. Je stvarno to težak posao i ona nije tražila nikako bolje radno mesto ili nešto. Ona se samo svoje radno mesto koje je imala, koje zaslužuje,
da joj se vrati. To je teško mnogo podneti, pogotovo kad je ženska osoba u pitanju, ima dete sad i bukvalno mislim da je nju mnogo teže sad da radi na poslu nego što je bila. Ja opet smatram da kao majka, mislim, kao majci deteta malog ne bi trebalo to da se desi. Šta da sam ja samohrana majka, šta bi onda radila? Kako je za ostale, tako i za nju. Ja se nadam da će to vrlo brzo vratiti se na ono što je nekad bila, jer opet uloga majke, primanja, sve je skupo. Jer dok je bila kao devojka, ona je imala veća primanja, lakše se ono sve odrazavalo, dok sad kao majka veći su prohtevi nego onda i mnogo više novca treba. Očekujem da to možda se vrati, znači ima, dešava se, to nije jedini slučaj, ali nadam se da to neće dugo trajati. A jel planiraš da nastaviš ovim da se baviš? Pa iskreno planiram. Ne planiram još uvek da odustanem. E sad vidjet ćemo šta mi sudbina nosi, ali ja da želim da ostanem u ovom poslu i dalje stvarno želim. Ni ova životna priča ne bi ličila na bajku da nije zapleta, ali ni glavna junakinja ne bi bila to što jeste da se ne bori. Zato je Jelena odlučila da se bori svim snagama dok ne dobije uslove kakve zaslužuje. Nažalost, za to moraće da sačeka. Iza sedam reka, sedam brda metala i iza aparata za zavarivanje.